E voi da ste pedruli torna un cauto! Chi dà se non lo si è buono? Ivane, sutra će ti doći ovdje 20.000, ko će ti ovo Ivane?
Pa ti nisi bio u priče, bre. Pa nisi bio u priče. Pa daj sutra sjednicu, bre. Ne, ne, niste ovo uradili. Ma koji mi? Mi. Ko je mi? Otimate crkve, bre. Crkve otimate, baras. Čuješ? Rekli smo da neće opustiti. Ovo je jedna stvar, Ivan. Ovo nije zakon u porezku. Ja vas sad pozivam. Šta će ti ovi, Ivan? Šta će ti ovi, Ivan? Je li ovo parlament tvoj? Je li ovo parlament tvoj? Ovo je moj, tvoj parlament. Ovo je kasa. A šta će ti ovi, Ivan? Što da ga lomiš? Ma ko da lomi, Ivan, bre? Šta ti? Ti je normalno, bre. Ja sam, ja sam. Ja sam. Beži, bre. Ja sam, ne prinašam, bre. Evo, ja sam ga sam. Ja sam isto baš. Šta ćeš Ivane, bre? Ja sam ti odpravljaj šiha. Pa kako ti se rodite nije Ivane, bre ima koliko godina? Ja mislim da vas treba prošli godina. Ivane, prekini sjednicu sutra. Prekini sjednicu. Prekinam sjednicu dok vi ne napustite. Ne! A, ne! Nema napuštanja sala, Ivane. Mi da napustimo salu. Nema glasanja, Rođos. Ne. Ne, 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 ne. Ajde, pa uzim to, stvaranje u slova da se nastavi dalje. E, pa, stvaraj u slova. Ajmo mi idemo u klub, pa ćemo se vratiti. Ajmo idemo u klub. Idemo u klub. Neće nas pustiti da uđemo? Neće nas pustiti da uđemo. Neće nas pustiti da uđemo. Nije bilo, ovo je bila pauza. Niko još na pauzi nije dobio opomenu. Šta je ovo?